Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Može se vidjeti po mojim očima kad je jutro, ne mogu da gledam. Dobro jutro, za vikend si bila jako lenja, nije mi se ništa radilo, iskreno da kažem, sam sam gledala neke serije i filmove i ponavljala sam portugalski. Zato što danas ima ispit iz portugalskog, odnosno neki test, trajaće 1-2 sata. Speaking, listening, writing and reading. Tako da treba još danas se pripremiti za to. Sljedeći video će biti na tu temu, kako sam se pripremila za portugalski, odnosno šta sam naučila. Da, dan počinjem sa ovsenom kašom, možda ne izgleda lepo, ali zato što sam samo onako iseckala jabuke kako god sam htjela. Ispod imam ovsene, goji, bobice, goji berries, šta još imam, čija semenke i helju. I onda sad te prelijem mlakom vodom, odnosno prvo stavim vodu da se skuva, sačekam par sekundi ili minut, 2 i onda prebacim vodu. Možete iskoristiti mleko, bilo koje mleko, naravno biljno i eto. Ovo neće biti mukbang ili mukbang, zato što ću da jedem na miru. Uglavnom, neće biti nešto zanimljiv dan danas. Ono što sam htjela da pokažem je kako moj dan funkcioniše kada radim. Ponedjeljak je najgori dan, uglavnom, mislim, nije najgori, ali jedan od gorih, zato što uglavnom radim dosta kasno, do 10, zbog mog kursa, ali inače radim do, ne znam, 6-7 vodne. Tako da danas ću pokazati kako sam istresirana i šta jedem. Eto, za doručak uvijek uzmem ovu ovsenu kašu sa bilo čim. Ovsena kaša može da se pravi sa svakakvim stvarima, šta god ti padne na pamet, sa cimetom, sa kakaom, sa bilo kakvim voćem, sa kikiriki puterom, stvarno šta god ti padne na pamet, možeš samo ovseno ako jedeš. I onda kasnije idem u mezu, tamo uvek imaju nešto vegansko, barem imaju onako priloge veganske, pa uvek mogu uzem pirinač sa, ne znam, tim povrćem i tako. Ono što treba da naučim je treba ovog da spremam jela unapred, odnosno za narednih par dana. Meal prepping. Meal prep for the day. Tako da sam ja jučer već nešto skuvala, pa ću predveče imati da jedem. Vidjet ćete za par sekundi, za par minuta što sam jela i tako. Hasta la vista. Se to što više kaže. Bis bald, Leute. Ovo će biti neće biti moj ručak, pošto ću ići u menzu, ali će biti užina, nešto između ručka i večere, pošto ja dosta često jedem. I ništa, ovdje sam ubacila pirinač i povrće koje sam napravila, inače malo tu se isto vidi pirinča. Malo se pomešalo, izvinjavam se, ali poenta je bila da sam napravila povrće sa kokosovim mlekom, koje, ako ne znate što radite sa sosom, kokosovo mleko ubacite. I ništa, imam ovu posadicu ili času, kako već, koja može da se, koja nije od plastike, jej, može da se stavljamo samo trebaš da očistiš. Oh, hi, what's up? I tako, dosta jednostavno. Ove posadice možda i nisu toliko dobre kad je u pitanju tečnost, ali postoje drugi načini. Uglavnom, kad imam nešto što je onako baš tečno, onda koristim teglu. Ali ovo će biti dovoljno za danas. Znam da sam stavila na internet, ali jako dobra pesma. Jade, Lolo, Zuai. I have never seen. Follow me, every day. I could never hide from you, Zaboravila sam da se snimim kad sam bila u menzi, ali to je zato što sam se zapričala. Bila sam tamo sa koleginicama i nekako sam jela i pričala i ne možeš me zaustaviti. A dobro, trenutno želim da imam čokolade, ali ponela sam sebi da jedem. Tako da, eto, to je moja časa. I ništa, sad ću da jedem što sam spremila. Pirinač, povrće i nadam se da će me to držati tokom celog ispita, pošto imam sad ispit iz portugalskog. Vidjet ćemo, imamo još nekih sat i po vremena. Da jedemo i da ponovimo, pošto mislim da treba još da ponovimo.
Dobro, uvek spremna za ispit. Ja. Sam ja jedina koja ima ispresovane listove. Stalno ih tako stavljam u svesku. Baš su divni, vidite. Ovo je moj herbarijum. Završila sam sa ispitom. Od uvijek sam dala ovo do rjeva. Malo završila sa ispitom. Moram da priznam da je bilo teško. Bilo je dosta teško. Zašto je bilo jako puno toga. Bilo je dosta zadataka i podzadataka, pa ono pod A, B i tako dalje. Ali dobro. Već znam, ono što je najgore je kad učiš i kad pređeš sve nekoliko puta, onda kad dobiješ nešto na ispitu i kad vidiš nešto što ne znaš, znaš tačno da nemaš pojma. Znači, imala sam pitanje kako se zove osoba koja radi u restoranu i nisam znala kako se kaže kelner, odnosno konobar. I ne znam, nije mi palo na pamet. I htjela sam napišem kao na španskom nešto slično, camarero, ali na kraju ispala da je garçon, što je onako dosta francusko. Tako da nemam, mislim, to primjer nisam znala. Imam osjećaj kada sam vratila vreme unazad, kad sam bila na osnovnim studijama i onda kad ideš na ispit i hoćeš da položeš i dobiješ dobru ocenu i onda se nekako najviše bojiš šta će se na kraju desiti. A to da li si naučio na kraju da ćeš iskoristiti, nije toliko bitno. Tako da ovaj put kad sam išla razmišljam, ja Bože, i da dobijem neku lošu ocenu, i da padnem. Nije toliko bitno da li mogu da koristim taj jezik. Odnosno, ja sam sad tek par mjeseci učila, koga briga, iskreno. Koga briga, znam da kažem kako se zovem, odakle sam, koliko imam godina, otprilike to. I to sam naučila za par mjeseci i naravno naučila sam neke osnovne stvari, ali sada ja tu imam neku konverzaciju ili ne znam šta. Tako da sam onda bila rekao, pa dobro, mislim nisam uradila 100% sve kako sam htjela, ali iskreno mislim da će to biti jedna dobra ocena. Danas sam u stvari htjela se snimam da pokažem šta jedem. Na kraju sam samo pokazala doručak. Zaboravila sam da pokažem šta sam jela za ručak. Za ručak sam jela supu od brokolija i pored toga sam imala neku salatu. Pomešala sam razne vrste salate sa povrćem i sa što su makarone, tako nešto, s makaronama koje su isto bile nešto začinjene, onda sam tako to pomešala, pa sam barem imala to sa strane. Jer mi je bitno da nosim salatu svaki dan. I onda sam kupila jednu čokoladicu koja je jako lepa. Neke 3 vrste, jedna je sa kokosom, jedna je sa lešnikom, ta s lešnikom je bolja. Ljudi koji vole lešnik, gaće, kao nugat više. I bilo je par lešnika unutra i onda pored toga, i sad ovo što sam sad kupila je neka sa, ne mogu sad se sjetim s čime je tačno bilo, da li je malo nešto bilo sa rižom ili ne mogu se sjetim, stavit ću, ako budem našla stavit ću sliku. I bilo je jako ukusno, naravno, i to sam kupila pred ispit zato što sam znala da mi treba malo energije, onako malo šećera da me drmne. Eto. I sada, ono što ću da jedem je hrana od juče. Ništa, trudit ću se da kad budem snimala vlog, da u stvari snimam šta radim, a ne da se ne snimam uopšte, jer to onda nema poente nikako, jeli? Za ljude koji samo žele da nauče, da li su s naše podnevlja ili samo žele da nauče nemački. Juče sam provela 4 sata gledajući jednu seriju koja je više za tinejdžere, ali s obzirom da ne mogu baš sve da razumem na nemačkom, onda mi je najbolje da krenem od nečega što je lakše. Tako da ako želite nešto zanimljivo, nešto kao telenovelu, kao seriju, špansku seriju, a na nemačkom, možete besplatno na YouTube-u da pogledate, ništa ne promovišem, not sponsored. Samo sam zaista uživala dok sam gledala. Dobro, dopada mi se. Serija se zove Druck, to jedva mogu da izgovorim, ali dobro. I ništa, imaš ovdje Folge, to je da li, ne znam, epizoda ili šta već, traje uglavnom
nekih 20 minuta, nekad po pola sata i možeš sve tako da ogledaš. Prva verzija serije je bila u Norveškoj, kako se ja dobro sećam. I onda je toliko bilo popularno da su na kraju imali jednu u Francuskoj, Italiji, evo sad u Nemačkoj, da nije sad, već godinu dana to postoji. I eto, mislim da je zabavno ako želite nešto da gledate pre nego što da spavate, a da vam bude nemačke glavi. To je to. Gute Nacht, Bonne Noite, Buenas noches, laku noć, Buona notte. To su svi jezici, ne znam više ništa. I'm sorry. Vidimo se u drugom vlogu. Ćao! Ćao!